Dobar dan svima želim. Ja sam Sabah Hadubedi, irački pesnik, pisac i novinar, direktor Mesopotamija, Mete, Taba i kulturni centar u Beogradu. Pesma se zove Ni pesak ne beleži uspomenu. Nemoj reći ništa, tvoji oči što zeteko. Rekli su mi sve, čovek ne menja, suđenja ono što je, ni pesak ne beleži uspomenu. I posle svega zadešenoga, primoran nisam običanje da ti dam i buket sveće da ti darivam. Počeh, mala moja, da razlukujem mirise dima od mirise jasmina. Ja sam kao more, svukud kao vode, isparavam na gore, a kiše više viču dole. I nisam više mala moja kao reka, da je gađaš kamenom u ljutini, dok u njoj plivaš kad god hoćeš. Nemoj da ti smeta što zbog tebe čeznem. Ponavljaj moje ime stalno i ujutro i po noći, da čutim više ne mogu, a i da te zaboravim. Hvala vam.